Mister Golf, čestitam, 1-0. Hvala. Šta da kažem, teška utakmica, ali važna pobjeda. Derbi je opravdu očekivanja, ja mislim, ali važno je da smo pobedili, važno je da smo ostvarili nova tri boda i da idemo dalje. Veliki izazov je bio ekipa u kojoj ste mnogi od vas igrali, stvorena je atmosfera nekog iščekivanja, Sinđelić se pojačao, došao Halilović. Kako ste doživljavali sve ovo? U početku je bilo tih 10 minuta dok nisi postigao gol, nekakva muka se osjećala. Pa dobro, osjećao se pritisak, ipak Sinđelić je došao ovde da se nadigrava, novi trener, nova uprava, promenili su dosta toga. Došli su tu da se nadigravaju, ali taj gol je presekao, ja mislim, i odlučio pobednika. Mogli smo posle toga da damo još neki gol, ali dobro, ipak je to bio derbi, tvrda utakmica i zasluženo smo dobili.